Članice kluba ritmičke gimnastike UNA 010 i gimnastičkog kluba Paraćin treniraju zajedno na kampu u Pirotu. Ideja o jednom ovakvom kampu rodila se novembra prošle godine kada je Pirotski klub organizovao jednodnevni besplatni kamp na kojem je učestvovalo oko 70 devojčica iz nekoliko gradova. Novogodišnjim je 27 učesnica. Druže se i uvežbavaju nove korake i koreografije. Deo onoga što su naučile pokazale su na maloj sceni minule subote. Nastup je organizovan kao deo Pirotskog kulturnog leta. Na kampu je lepo, vežbamo svaki dan i sviđamo se. Mnogo nam je interesantno, družimo se sa drugaricama iz Paraćina i imamo mnogo dobre vežbe. Imamo zabavne vežbe koje su mi interesante mnogo. Šta ti je najinteresantnije? Kad vežbamo sa loptom. Mnogo novih stvari smo ovde i videle i naučile. Dosta toga se razlikuje i od našeg rada u našim uslovima. Ovdje nam je super zato što možemo da radimo ono što najviše volimo, to je da treniramo gimnastiku po ceo dan i to sa nekim drugim trenerima, jer svaki trener ima nešto svoje i od svakog trenera možemo nešto novo da naučimo. Deca imaju priliku da znanja usvajaju od svetski poznatih trenera, stručnjaka iz ove oblasti, na treninzima koji se svakodnevno održavaju u osnovnoj školi 8. septembar. Treneri na kampu su Natalija Mitrović, trener kluba Gracija, inače je član stručnog odbora za ritmičku gimnastiku Republike Srbije, to je trener koji je sa svojim klubovima osvajao brojna svetska, evropska prvenstva. Zatim tu je trener Jadranka Tanasković Jaga, koja dolazi iz Čikaga, našeg porekla, gde drži svoju akademiju ritmičke gimnastike, poznati svetski trener, sudija, zatim profesor dr. Slavoljub Uzunović, profesor plesa na Niškom fakultetu za sport. Kamp traje do 27. jula. U klubu UNA 010 kažu da se nadaju da će postati tradicija i da će i narednih godina okupljati decu iz Srbije i regiona.